da osobe s invaliditetom treba da budu deo društva, da treba da vode račun o njima i da društvo treba da straži način da bi oni bili uključeni i kako ne bi se osjetili da su izdvojeni od ostalih stanovnika. Zato je ovaj projekat važan, zato smo danas došli ovde. Mi ćemo se truditi da ovakvih projekata imamo više. Ovde se ovde ne postoji cjenovnik, ovde se svako plaća koliko se misli da može u kampu, ali sve opet sve ostalo. I na taj način je to takođe jedan specifičan oblik. Mi radimo na tome da se da oni počnu da proizvode hranu za škole koje mi deca sa posebnim potrebama i za to je potrebna izmena zakona o socijalnoj zaštiti, zato što je to jedno socijalno preduzeće, radimo na tome da radimo u ministarstvu i verujemo da ćemo u budućnosti imati takvo preduzeće koje će zapošljavati kao što oni ovde rade osobe sa posebnim potrebama, gde će oni naravno moći da ostvaruju zaradu i da finansiraju